Vesnarivas gostovala je na Hype televiziji u emisiji Show Bliz, koje vode dve prelepe blizankinje. Ona je u toj emisiji otkrila mnoge stvari, ali je i progovorila o Danki. Vesna Rivas progovorila je o tome, pa je tako i otkrila. Što se tiče male Danke, mnogo je to teška priča. Pravi se od svega reality, ali ne baš od svega. Međutim, ovo je jako posebna priča. I imamo neku zaista posebnu priču, koja na kraju izađe kao da je reality. Isti slučaj bio je i sa malom Jecom, mnogo sam je volela. Otkrila je Vesna Rivas aludirajući na Jelenu Šmarjanović, a onda je nastavila svoju priču. Ja neću kao ostro tumač da pričam, ali kao građanka ove zemlje, ali tako da kažem, Vesna Pajić kako razmišlja. I kako vidi sve to, govorila je Vesna Rivas, pa onda tako i nastavila. Ova priča nas je stvarno sve uzdrmala. Ne možeš da legneš, da se probudiš, da ne pomisliš na to, jer to je dežurna tema, govorila je Vesna Rivas. Vesna Rivas je onda i nastavila. Zamisli tako odete sa unučetom i okrenete se da uzmete nešto iz torbe i dete nestane. Posmatrala sam to iz hiljadu uglova. I onda sam tako ja razmišljala i razmišljala. Ali na osnovu ovoga, što znamo, što su pisali, što su davali saopštenja i tako dalje. Ne prihvatam sve što je pisano i pričano i tako dalje, ali ajde iz onoga što znamo i ono što osjećamo. Vesna Rivas je onda progovorila o porodici Ilić i komentarisala je to, a onda je i naravno apelovala da nikada ne delite neke privatne informacije na društvenim mrežama i da nikada ne postavljate fotografije svoje dece na društvenim mrežama, jer zaista ima raznoraznih psihopata. Na pitanje da li ona misli da je Danka živa, Vesna Rivas odgovara, ja bih volela da jeste. Ja mislim da je mala negde u šteku i da čeka i da se, kad se sve ovo malo istiša, da i prikupe pare, da ispeglaju i da vrate, govorila je Vesna Rivas i osvrnula se na slučaj Danke u emisiji na Hype televiziji.